Zooplanet uvek je tu da pomogne građanima ako im se, na primer, pojavi zmija u kući ili pronađu povređenu divlju životinju. Sada je pomoć potrebna njima da plate račune za hranu i struju. Trenutno dugovanje koje imamo je blizu 100.000 dinara. To su troškovi električne energije, troškovi hrane, uglavnom ovsa, kukuruza, pšenice. Ono što je potrebno za životinje je i prostirka u vidu piljevine ili slame i druge potrepštine za životinje u zookutku. Naši mesečni troškovi iznose preko 500.000 dinara. Trenutno u zookutku imamo 186 životinja. Ono što je najbitnije za ova dva meseca, kada nam je najgori period, potrebni su i volonteri, a i sredstva kako bi im obezbedili sve što im je potrebno od hraniva. Za 13,5 godina koliko postoji kroz zookutak prošlo je više od 6.000 životinja. Nišlije pamte spašene lisice, razne vrste ptica, srndaća, ali i magarca koji je, zahvaljujući njima, izbegao klanicu. Udruženju je sada neophodna pomoć kako bi prezimili zimu i bez ovakvih briga nastavili da rade ono što najbolje znaju, spašavaju i vole životinje.